Čak ni sunčani dani, kakvi su bili proteklog vikenda, nisu na Vrnjačku zelenu pijacu doveli više kupaca nego prethodnih dana. I broj prodavaca je manji, jer je prošlo vreme sezonske robe, a za drugom robom je smanjena potražnja. Ovih dana najbolje ide zimnica. Sve ostalo je, kažu, na granici isplativosti. I nismo uopšte zadovoljni koliko je napravljen neki promet. Stvarno, mi smo od ranoga jutra tu, vrlo je hladno, bilo je zima, izuzemo ovaj dan jako lep kao prolećni dan, ali eto vidite, isto nema nešto da se nešto dešava, da nešto se pazari. Meni uvek super. Ima zainteresovanih za zimnicu dosta? Ima puno zainteresovanih, malo su stavljali, bila je skupa paprika, bila je skupa radajs. Ja sam prezadovoljna. Mogu reći da je dosta otposanjila, znači narod je ipak malo se usušava i vidim da slabije naroda ima na pijaci. Znači, ipak postoji neka bojaznost. Prodavci na takozvanoj buvljoj pijaci, gde je od ulaska kineske robe na naše tržište manje tezgi nego ranije, kažu da je u poslednje vreme prodaja gotovo stala. Slabo mnogo. Nema kupaca uopšte? Nema uopšte kupaca, još ovako. Korona, gotovo je s nama, nemamo ništa na pijacu. Da li uprkos tome izlazite svakog dana? Pa izlazimo svakog dana, ali vraćam se kući bez dinara. Slabo. Čak nikada je ovako lep dan kao danas? Pa jako malo, retki su koji prođu baš. Jako retki. Koliko često iznosite robu? Da li svakog dana ili... Svakog dana izlazimo. Narodu nisu potrebne čarape ili se plaše, šta mislite? Pa mislim da se plaše i nemaju para, to je sad već pitanje. Zbog manjeg prometa, plaćanje obaveza koje imaju zakupci tezgi je za većinu postalo veliki teret. Stvarno vrlo teško, evo ovih dana se približava isto, trebamo da plaćamo za ove zakupe, evo gore, ne znamo ni sami kako, većinu nas smo ovdje malo nešto pričali, da to upravo vidi, da malo nešto odloži, da u nekim ratama nešto plaćamo, jer jako je teško. Nemamo novce za te sve stvari. Ja nemam nikakvih problema. I uvijek plaćam redovno sve. Pokušavamo da sve što se mora da se plati, mora se plati. Nema tu. Koliko treba, uvijek plaćamo kvitu redovno i tako. Jedva. Pozajmujemo pa opet vraćamo pa tako. Novim preventivnim merama radno vreme pijace je ograničeno do 15 časova. Prodavci kažu da je to, zavisno od robe, različito uticalo na prodaju i da je u ovo doba godine, zbog kraćeg dana, najveći promet od podneva do 14 časova.